Sredinom 19. veka kineski car je u znak dobro uspostavljenih odnosa sa Nemačkom ćerki nemačkog kralja poklonio par patuljaste ukrasne živine. Od tada postoji velika tradicija gajanja u Evropi, naročito u Panonskoj niziji, gde je svako dvorište imalo po nekoliko primeraka. U jednom takvom, u Vojki, kod odgajivača Miroslava Oprijana, održana je izložba ove ukrasne kokoši. Na drugarskom je ovo. Imamo drugarski odnos, prijateljski, tako malo se družimo i to je. Nebitno ko je pobednik, ko je šta, znači prijateljstvo, druženje, to je najbitnija stvar. Na izložbi su posetioci mogli videti 17 od 26 boja koliko postoji u svetu kod ove živine. Izlagalo je 10 izlagača kojih je po njihovim rečima sve više. Najveći odjek se desio zadnjih 7-8 godina gde odgajivači masovno kupuju i ne žale ni vremena, ni novca, ni kilometraže da odu čak i u Nemačku i u Švajcarsku da bi kupili neke primerke od poznatih evropskih odgajivača. Izložbi je prisustvovao i predsednik asocijacije odgajivača sitnih životinja u Srbiji Sandar Đorđević, koji podržava i ovakve inicijative u popularisanju ovog hobija. U daljoj budućnosti trudit ćemo se svi zajedno da i kod nadležnih ministarstava pobudimo istu želju da se ovakav način odgoja sitnih životinja, hobi životinja, promoviše i dalje i da njihov sluh za ovakav način odgoja u budućnosti bude na daleko višem nivou. Svi prisutni se nadaju da će ovakve izložbe makar malo doprineti da se po našim dvorištima u Vojvodini ponovo šepure ovi pernati lepotani.